Hvala Ivana. MUP Srbije danas je poslao izveštaj Evropskoj komisiji da je Srbija ispunila sve obaveze iz takozvane mape puta i kvalifikovala se za ukidanje viza. Takve tvrdnje Srbije prvi će proveriti potpredsjednik Evropske komisije Jacques Barrot kada u ponedeljak dođe u Beograd, a potom će to učiniti i eksperti Evropske komisije. Milice, kažu neki naši gledalci, već više puta objavljujete informaciju na korak smo do ukidanja viza, na korak smo. Koliko je zapravo ostalo koraka do tog događaja? Pa mi smo videli ono i najvažnije, a to je predlog komisije da se Srbija uz Makedoniju i Crnu Goru nađe među zemljama kojima će biti ukinut vizni režim od januara sledeće godine. Nama je ostalo da izvestimo o ispunjavanju preostalih uslova, što je u stvari odgovor na taj zahtev je dostavljanje današnjeg izveštaja. Kao što si vi rekla, komisija nam kao ni do sad neće verovati na reč, nego će poslati i misije da to provere, ali sve ono što smo čuli o dosadašnjem radu daje nam nadu da ćemo zaista moći da ispunimo to obećanje i nas, ali i Evropske unije, da građani Srbije putuju od 1. januara bez viza. I sad redosled poteza je da se Srbijom i ukidanjem viza najpre će se baviti Evropski parlament, pa potom savet ministara koji bi krajem godine kako je najavljeno. Mislim da je teško odvojiti sad kada će se koja institucija baviti. Od trenutka kada je komisija podnela predlog, a to je bilo polovinom jula meseca, otpočeo je proces odlučivanja. Za nas to znači pre svega primena onoga što je do sada usvojeno, izveštavanje o preostalim uslovima, to je ovo što smo danas uradili, razgovori sa komisijom koji je uveravaju da smo to na pravi način ispunili, teče pripremna procedura u Savetu ministara i u Evropskom parlamentu koji ima konsultativnu odluku, pre svega kroz njegova dva komiteta za građanska prava i slobode i spoljne poslove. Rezultat čitave ove procedure bi trebalo da bude kraj novembra, početak decembra, odluka Saveta ministara pravosuđa i unutrašnjih poslova Evropske unije da Srbija uz ove dve zemlje regiona bude izuzeta iz viznog režima. Ima, nažalost, jedna senka koja se nadvija na ceo ovaj posao. Ne znam da li može da ugrozi odluku o ukidanju viza zaista od 1. januara, a to je ovo nasilje na ulicama Beograda koje Srbiju je predstavilo u malo drugačijem svetlu. To nije senka samo koja se nadvija nad proces vizne liberalizacije, to je jedna stvar koja kvari sliku o Srbiji uopšte. Ja sam prilično sigurna da će ona na negativan način biti prikazana u izveštaju o napretku koji nas očekuje polovinom oktobra meseca i da će uticati na kontekst i atmosferu u kojoj ljudi koji razmišljaju o Srbiji i donose odluke o Srbiji na taj kontekst u kome se oni nalaze. Sa druge strane, vizna liberalizacija i proces evropske integracije je jedan proces, a nije događaj. Isto kao što se od nas očekivalo da stvorimo jedan pravni okvir koji će sprečiti da korupcija, organizovani kriminal prestanu da budu opšta mesta u srpskom društvu, to što je komisija donela odluku da ćemo se naći na beloj šengenskoj listi ne znači i da smo ovaj posao u potpunosti obavili. Znači, ono što je komisija ocenila je da smo stvorili pravni okvir koji sprečava da to bude opšte mesto. Sada je na nama da taj pravni okvir sprovodimo i ostaje veliki izazov da u sledećem izveštaju o napretku mi vidimo da smo napredovali pre svega u stvaranju političke klime u kojoj biti drugi, drugačiji, ni na koji način nije životno ogrožavajuće, ali i da takvi skupovi budu obezbeđeni. Ima još jedna stvar, još jedan način na koji bi vizna liberalizacija mogla da utiče na ovo pitanje. Znači, naši građani, nadamo se da će od 1. januara moći da putuju u zemlje Evropske unije bez viza. Kada otputuju u neku od zemalja šengenskog prostora, oni će biti u situaciji da budu drugi ili drugačiji, makar samo zbog toga što su iz druge države, iz drugog regiona, i to ne zaboravimo, iz regiona o kome su u skoroj prošlosti građani Evropske unije slušali dosta ružne vesti i za mnoge od njih te ružne vesti koje su tada čuli i dalje formiraju sliku o svim nama, svim građanima država Zapadnog Balkana. Da li želimo da naše mogu u Berlinu da piju pivo normalno? Uopšte, znači, kada budu drugi i drugačiji
na nekom drugom mestu, da li žele da budu tretirani onako kako su drugi i drugačiji, i državljani drugih država i svi u koji su uopšte drugačiji, da li žele da tako budu oni negde tretirani? Tokom leta slušali smo sugestije i kontrasugestije Srbiji. Da li je pametno u situaciji kad je blokiran trgovinski sporazum i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju da Srbija podnosi kandidaturu za članstvo u Uniji? Da li je na nivou vlade odlučeno kojim će se putem krenuti da se ipak podnese kandidatura ili da se čeka dok iz Brisela ne stigne signal da se to učini? Pa mi se u ovom trenutku krećemo u okviru preporuke koje je Savet za evropske integracije dao, a to je da ovlastio vladu da odabere najpovoljniji trenutak da podnese prijavu Srbije za članstvo do kraja ove godine. Međutim, mi smo čuli različite preporuke i mislim da te različite preporuke održavaju specifičnost u kojoj se Srbija nalazi. Sa jedne strane, ako ne pokucate na ta vrata, ne možete da očekujete da će vam se ona otvoriti, ali s druge strane, Srbija ima potpisan sporazum koji primenjuje sa svoje strane. Evropska unija, primena od strane Evropske unije čeka odluku Saveta ministara i to je nešto što se u prethodnoj istoriji nije dešavalo i određuje način na koje mnoge članice razmišljaju o podnošenju zahteva za članstvo od strane Srbije. I samo kratko, na tim vratima stoji Kerber koji se zove Holandija. Da li ste u komunikaciji sa gospodinom Verhagenom ili nekim iz administracije u Hagu i imali naznake da su i oni spremni da možda malo modifikuju svoj stav? Komunikacija sa holandskim partnerima teče. Meni se čini da nekako zaista od tog junskog sastanka Saveta ministara nije sporno čak ni od strane Holandije da je u Srbiji učinjen napredak. I potpuno je drugačije kada se pritisak vrši treba odblokirati sporazum da bi se stanje u Srbiji stabilizovalo ili treba blokirati sporazum zato što je puno važnih stvari u smislu ispunjavanja uslova pa i saradnje sa Haškim tribunalom. Iako posao nije završen, a bit će završen hapšenjem i izručivanjem preostale dvojice optuženih za teške ratne zločine, drugačije je kada je taj pritisak učinka veći. I to sada ne spori ni Holandija. I dalje smo u fazi razgovora na koji način je najbolje vrednovati, kapitalizovati taj napredak, ali kao što sam rekla i u junu mesecu, jednom kad se nađete na tom terenu, zaista u nekoj skorijoj budućnosti možemo da očekujemo i formalni napredak. Hvala što ste bili gosti. Hvala vama.